Ćao, ja sam Vuk, a vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Nikad u životu nisam bio u javnosti izložen na način na koji nisam želeo. Uvijek je bilo sve kako treba. Hvala svima što rade to. Hvala medijima. Posljednja tri pretraživanja nemam. Posljednja tri kontakta na WhatsAppu, jedan je smiley, nema imena. Drugi je moj drug Haris iz Slovenije, veliki pozdrav za Harisa. I treći je Miloš, moj prijatelj iz Budve. To su moje tri kontakta u mom telefonu, posljednje. Volio sam Pamelu Anderson. Baš sam bio, imao sam čak njen poster, polugoli, dok je 99. sećam se, bilo je bombardovanje. Ona mi je bila iznad glave, njen poster, tačnije, ne ona. Da. Nikad u životu se nisam našao u riskantnoj situaciji. Žen kao bubreg u loju. To je to. Pa ne znam, svi su tako nekako rizični na našoj estradi, svi su brzi ludi, svaka im čast, ne znam, svi su mnogo nekako riskantni, svaka im čast. Pa ne upoređuju me ni sa kim, jer nema nekog koji je sličan kao ja na estradi, a nema konkurencije, koja je cena konkurencija, vidi koliko klubova po Balkanu, po Evropi, po Americi, po Australiji. Možda nas bude puta pet ovoliko i dalje ne bi bili konkurencija niko. Svi radimo, svi zarađujemo. Veliki pozdrav za sve. Pa mi smo moderan narod, cancel kultura. Mora da se uvede i kod nas cancel kultura. Cancel kultura. Ja ubit ću se više sa ovom novom omladinom. Šta rade ti? Ču, cancel kultura. Čuj, cancel kultura. I to je sad kultura. Cancel kultura! E pa, Isuse Hriste! Šta sve neće izmisliti? Kakvo mi idiotskom vremenu živimo, pa ovo, treba nam oduzeti i internet, i telefone, sve živo! Ču cancel kulturu, ču kulturu, od toga se nam... Ne mogu. Hot ID. Hvala vam puno što ste gledali još, ne znam, Hot ID. Ja sam Vuk Mob, nemojte da me cancelujete, molim vas. Like, share, subscribe and don't cancel, because not cool cancel kulturo. Ja, majko Isusa.